o poslednjoj neuspešnoj rundi dijaloga, o daljim mogućim potezima i Beograda i Prištine, ali i međunarodnih poslednika iz Kvinte, u dnevniku večera sad govorim sa Radom Drajković iz Evropskog pokreta Srba na Kosovo i Metohiji. Dobro večer, hvala vam mnogo što ste ovde. U prvoj reakciji posle završetka ove runde dijaloga, predsednik Vučić je rekao: glavni problem je za nas je apsolutno neprihvatljivo članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Se vama čini da je to jedini kamen spoticanja u tom neuspehu, odnosno neprihvatanju sa srpske strane? Ja bih volela da prokomentarišem ono što je izjava u stvari ove trojke vrha italijanske, francuske i nemačke. Da, oni su decidno kazali da su prihvatili gospodin Vučić de facto nezavisnost Kosova, de facto, a Kurti zajednicu srpskih opština. I to su izjavili upravo zato da bi sprečili njihove špekulacije i manipulacije da neće da daju druge izjave koje kao ne govore ono što je suštinski dogovoreno. I ja mislim da će negde do sredine novembra možda već početi Vučić da radi na nečemu što je legalizacija pasoša, dokumenata. I taj proces će početi, a Kurti svakako da već razmatra i radi se na zajednici srpskih opština. Umeđu vremenu, da jedan deo institucije srpskih će se najverovatnije vratiti u institucije. Očekuje se isto tako da polako ide se na pripremu za izbore na Kosovu. E sad, kad ste pomenuli izbore na Kosovu, kako gledate ovu promenu u vrhu srpske liste? Pa i ona je dogovorena sa međunarodnom zajednicom. Pošto gospodin Elek je, za razliku od Radojičića, ima potpuno drugi background. On je vaš kolega iz zdravstva. Dolazi iz zdravstva. Druga priča. Ali srpska lista, i on ponavlja, i dalje politika u koordinaciji s Beogradom. Ali šta će biti drugačije? Pa dobro, sve liste bi bila i koordinacija sa Beogradom. Samo što ne bi mogao da ima uticaj možda Vučiće. Postoje ljudi koji bi radili sa Beogradom, onim opozicionim koji bi došao. Beograd nije sporan, ali ovoga puta bilo je problem oko srpske liste s obzirom da je Banjska i da su u poslednjim dešavanjima i eskalaciji sukoba na severu targetirana je srpska lista, Radojičić, Rakić i ta grupacija koja je inače bila u funkciji toga. Jedan od zahteva da bi srpska lista pozvala građane na izbore bio je da bude prihvaćena i od međunarodne zajednice i od kosovskih institucija, da oni naprave neku kozmetičku promenu u smislu novih kadrova, koji će isto tako biti lojalni, pa možda i Radojičiću. Ja zaista ne znam dobro koliko su oni. E sad, što se tiče samog Milana Radojičića, zahteva se između ostalog da se procesuira Banjska i da se odgovornost u Srbiji, već smo imali priznanje Radojičića da on stoji za toga. Pa dobro, on je sam priznao. Da, dobro. Da li će sudbina, s obzirom onu koju Evropa želi da vidi, sudska sudbina, ili da to procesuje, sudbina Milana Radojičića biti neka vrsta paralelna sa sudbinom dosadašnje politike Beograda prema Kosovu? Ili mislite da ne? Pa iskreno da budem, ja mislim da imamo jednu situaciju i da mnogo govorimo o tome šta će biti sudbina Radojičićeva. Prosto je pitanje za mene i za sve ljude koji su, ja bih kazali, normalni, pitanje koje ne bi trebalo da bude pitanje. Ako imate čoveka koji je prihvatio odgovornost za ubijanje i smrt institucionalnog lidera ili institucionalnog čoveka institucije Kosova,
I ako imate odgovornosti za trojicu mladih ljudi koji su bukvalno žrtvovani u ovom sukobu, odgovornost je njegova neminovna. A kod ozbiljnih ljudi i odgovornost Vučića i celog tog aparata koji će se utvrditi, zaista bi trebala da bude realnost. Ja moram da vam kažem, istraga će svakako biti. Znam da kosovske institucije nemaju ni ljudski resurs, ni tehniku da uradi adekvatnu istragu i oni to sami govore. Znam da današnja izjava direktora policije kosovske je da su oni ubijeni sa dvojica mladića ubijena snajperom, a nekim kratkim cevima. Da ne smeju da govore, da se uglavnom boje odmazde. Znate, ipak tu ima i ljudi koji su radili sa tom kosovskom policijom i vrlo je lako doći do imena ljudi koji su učestvovali u tome. Nekada ima i previše želje za osvetom, za odmazdom. Tako da je to vrlo teška situacija i zahvaljujući međunarodnoj zajednici koja je učinila u stvari veliku stvar. Vi znate da gospodin Kurti je kazao dok se ne reši Banjska, ja neću otići u Brisel. Međutim, otišao je. Zašto je otišao? Zato kada je počela pucnjava od 3 do 4 ujutru, on je shvatio da nema kapacitet da odgovori na te napade. I trčao je i molio u američkoj ambasadi da se pomogne, da se prosto taj sukob zaustavi. I on je svestan da ukoliko se bude komplikovala situacija, da će on svakako biti gubitnik i za njega manje više i nije važno, nego bi stradalo stanovništvo. Pre Banjske, on je mjesecima, dolaze su međunarodni signali da je predsjednik Vučić konstruktivni partner, da je problem trenutno Kurti. Promenili ste malo pre šta očekujete da će predsjednik Vučić uraditi u narednom periodu zbog ovog pritiska. Jel očekujete, osim procesa za formiranje srpskih opština kod Kurtija, da će tu nestati i ono drugo što Srbe, stanovništvo, smeta to, i vrlo jako prisustvo specijalne kosovske policije, ti albanski gradonačelnici koji uprkos preporukama čak i stranaca ne izlaze iz tih prostorija gde borave, ti spiskovi od 100 i nešto Srba koji mogu preko noći da budu uhapšeni, kažu da mogu, da ne mogu. Da li će Kurti odstupiti od toga da relaksira stanovništvo? Tehnologija vladanja i Vučića i Kurtija je potpuno ista, identična. To je podizanje tenzije, uticaj na potencijalne birače, nacionalizam, ekstreman nacionalizam, podizanje tenzije. Vi imate sada takav antagonizam između Srba i Albanaca. Sva sreća, pa je međunarodna zajednica obezbedila evakuaciju Srba iz Banjske, onih koji su bili u Radojčićevoj grupi. Zamislite da je bilo više mrtvih. Zamislite koji bi to bio pečat i koja bi to bila tragedija i koji bi to bio nepredvidiv proces dalje. Dakle, jedan i drugi imaju istu tehnologiju vladanja, maltretiranja. Više im je stalo do njihovog biračkog tela nego do rešavanja problema. I na kraju oni prihvataju rešenje. Vučić je prihvatio. Jer Evropska unija ovoga puta ne želi da dozvoli da ostane bez jednog spoljnopolitičkog, ja bih kazala, uspeha. A spoljnopolitički uspeh na Balkanu ili odnos Kosova i Srbije je nešto što oni hoće da kapitalizuju i da imaju. Sa druge strane, mi koliko smo se nadali za Rusiju, sada i Rusija ima dodatnih problema. Ona već ima Ukrajinu. Njen potencijal se širi sada i na Izrael. Ne verujem ni da je njoj stalo da sada napravi neki veći bezbedonosni problem ili neki sukob
u regionu Balkana. Tako da i Dodik treba malo da smiri svoje izjave, a normalno... A ne smiruje, evo, vi čućemo evo, posle, da, vidjela sam tu izjavu koja je bila užasna, onako, prosto za njega, da bi pokrio sebe i tu listu na kojoj se nalazi gotovo cela njegova porodica. To znači da mislite da neće, gospodin Janjić u prilogu smo imali rekao da on očekuje da će se to raditi isto i dalje će se nastaviti vrdanje, ni ovamo ni tamo. Da li mislite da je sada došlo, ali vreme je iscurelo, da Zapad zbog toga što kažete treba spoljno politički uspjeh, neće dozvoliti da ovdje ostane zamrznuti konflikt? A rešenje neće silom nametati KFOR, već moraju da ga sprovode oni koji ga prihvate. Ne, konačno rešenje mi nećemo imati. Mm-hmm. Mi se nalazimo, ja mislim da će Amerika dogovoriti sa Rusima zamrznuti konflikt oko Ukrajine. I ti zamrznuti konflikti jedan drugog će da vuče na jedan način. Ja mislim da Kosovo de facto će biti nezavisno i to je Vučić prihvatio. Ali on sada normalno izbori su, pa to neće da prihvati, da mu ne bi koristila posebno opozicija koja je... Mi sada imamo jednu specifičnu situaciju. Predizbornu. Imamo proevropsku opoziciju, ali imamo i onu patriotsku o kojoj se govori. Koja je u startu za odbijanje ovoga što Vučić prihvata. Ona se vrlo ozbiljno sprema i sprema se na način da mislim da Vučić na njih neće imati uticaja s obzirom da se im unutar nje ulazi akademik Bečković, pa imate Mila Lompara, pa imate profesora Kovića, Rakaristića. Koji će pokušati da ojačaju i ne samo evropski blok koji će svakako biti mnogo jači nego što je bio ranije jer je sada, hvala Bogu, ujedinjen. Ali će i ovaj blok veliki deo birača Vučićevih uzeti i Vučić će se nalaziti na jednoj vrlo nezgodnoj situaciji. A da li će morati pre izbora neke? Malo pre ste proveli u novembru. On u novembru imamo u Parizu od 10. i 11. Ja mislim, to je neki tradicionalni sastanak u Parizu mira gdje se kandiduju neke teme i oni tu očekuju da Kosovo i Srbija već pođu sa nekim konkretnim rešenjima. Evo, najavljuje se pasoši dokumenta. Tablice možda i da. Tablice, da. I da će to polako da... Ipak će, znači, bez obzira na sva priča o ekonomiji, Kosovo opet biti predizborna tema i krajem 2023. glavna. Pa, jeste samo da ne bude zloupotrebe. Da nam ne nude projekte Kosova, da se vrati, a bez programa kako možemo da dođemo. Znači, samo realnost u programima da ne bi ispali da prihvatimo i pođemo emotivno za programom koji nam neće nuditi realnost da možemo da ga ostvarimo ili će nuditi novi rat. Hvala vam što ste govorili za dnevnik. Ove govorila Rada Trajković iz Evropskog pokreta Srba na Kosovu.